modnu emisiju Praktična žena. Sa nama je i kreatorka koja ovo se napravila. Dođi kao na kraju revije kada se... Da se kada izađe kreator, pa to, pa onda bude aplauz, pa ti do kraja priste. Marija Čanj je danas sa nama. Vi svi znate da mi veoma volimo i cenimo modu i sama sam dugo bila u tome, tako da mi je baš zadovoljstvo što si danas došla ovde sa ovim divnim manekenkama iz modne agencije Silver i što si nam pokazala ovako nešto potpuno drugačije, vrlo moderno, moram da priznam. I svi su se oduševili kada su videli tvoje kreacije. Hvala vam, jako mi je drago. Nismo na vi nikako. Hvala ti. Tako je. Jako mi je drago što sam ovde i što možemo ovako da se družimo i da pričamo. I naravno da pričamo o kuvanju i da predstavim ono što radim. Tako je. E sada, malo ćemo da kuvamo, malo ćemo o modi, malo o svemu kao što to mi žene, ha i muškarci vole što ne bi oni volali. Mislim, kako reaguju muškarci kada vide sve ove kreacije na tvojim modelima ili na tebi svejednom? Kako reaguju? Ne znam, morate muškarce pitati. Nisi čula do sada nešto. Više su žene te koje komentarišu. Žene komentarišu, da. Da, pa mi više volimo modu. Žene komentarišu žene. Mada moram da kažem da su muškarci jako dobri dizajneri. Jesu. Jako dobri kuvari i jako dobri dizajneri. Ali ova emisija neće biti o njima, nego će biti o ženama, tako da nećemo. Ok, ne, nego volim da uvijek bude ravnopravno, da budemo svi podjednako zastupljeni, šta da radimo kad smo tu žene, šta ćemo sad. Doduše, vidiš, tamo iza kamera je više muškaraca. Jel se vama dopalo sve što ste videli? Klimaju glavom, evo. Marija, hajdemo sada do kuhinje, ovo je bila malo pista, pa ćemo se malo i vratiti kasnije opet na ovu improvizovanu pistu. E, ti si, izvini, jako mi je zanimljivo ovaj detalj po zadnjem tvojim leđima. Možeš da pokažeš, pošto tamo se nisi okrenula. To je isto tvoje... Gde treba da se okrenu? Tvojih ruku dela, eto tako, samo u krug malo. Ovako? Da, da. Jeste. Kakav zanimljiv sako, odlično. Eto, sad sam ja manekenka. Sad ti ti manekenka. Sad sam ja manekenka. Marija, odakle si ti inače? Čanji je prezime... Čanji je slovačko prezime. Slovačko? Jeste. Ja sam iz Selenče, iz Vojvodine. Tako da sam Slovakinja sam. Moj muž je iz... To je njegovo prezime. A njegovo prezime, aha. Njegovo prezime, kod nas je to sve nešto... Pošto on je iz Izraela, a njegov tata je iz Vojvodine, a mama je iz Izraela, oni tamo žive, tamo se rodio i onda kad je došao ovde, mi smo se upoznali i tako je. I ovde ste se upoznali? Jeste, ovde smo se upoznali i eto sad ja imam Čanji prezime, nema, moje je Pavlov, tako da. A to je Pavlov inače. Vrlo zanimljivo, eto kako to sve različite nacionalnosti i sve to pa ispadne nešto vrlo kreativno od svega. Mi smo baš ono... Baš na zima pomešani smo. Da, da. I lepo funkcionišete i slažete se i sve. To je dokaz da... Bravo. Da kucne. Uvek sve može, bravo, baš mi se sviđa se. E sad, ovo je nešto baš to je i tipično i za Vojvodinu. Jes. Da, imala si predlog da li knedle, da li rezanci sa makom. Jeste, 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 zbog toga što, evo, ovo me podseća na detinjstvo. Ovo je moja mama pravila. Tako da, sećam se, znači, sećam se, uvek je to nekako uveče počela, krenula, pa je to mesila, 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 jer to je baš proces. Ako želite dobre da napravite i dobro testo, to se mora praviti, raditi, tako da, i ja sam tako kao mala sedela i gledala kako to ona radi, tako da to me, evo, podseća me na detinjstvo. Vraćate u detinjstvo, da. Jeste i taj miriz i sve, tako da. Evo, tebe ovo vraća u detinjstvo, ti si mene vratila u moje bivše dane, kada sam se bavila organizacijom revijom i backstage, to mi tako sad sve lepo, baš ti hvala na tome. Drago mi. Svaku po nekog nešto lepo vraća i eto, osjećanja sam divna. Tu ćemo vidjeti još nekih tvojih modela, ali hajde prvo da krenemo sa rezancima da bi imali vremena da se skuvaju. Hajde. Znači ovako. Jel ja... Počinješ. Počinjem, ja sam sad glavna. Ne znam da ćeš moći sad u sakovi i svemu tome, ali... Potrudit ću se, eto. Potrudit ću se, evo ovako. Znači imamo 300 grama brašna, sipamo u činiju. I onda u to brašno jedno jaje treba da razbijemo. Jedno ide cijelo unutra, ništa ne odvajaš? Dobro je, dobro je. Evo, eto, malo sam napravila haos, ali dobro, to je za sreću. Tako je. E, sad ćemo malo da ga spojimo sa... Brašnom. Sa brašnom. Da ga spojimo. Malkice i onda dve deci vode. Odlični su ti modeli. Kada si počela da se bavi, kada si u stvari znala uopšte da ćeš biti modni dizajner? Kreator. To je bila moja želja, eto opet se vraćam u detinjstvo, ja sam nešto nostalgična danas. To je bila moja želja stvarno
Od malena. Od malena. Jedino što nekako nisam se baš potrudila, a i svi su mi odgovarali kao nemoj. Nije to posao, siguran. Nije to, da. Jeste. Da, još, znam kako ide. Još tada je počeo, mislim, ta teška vremena neka i kao šta ćeš, nemoj. I onda sam ja upisala skroz nešto drugo, studirala skroz nešto drugo. Zaista? Što si studirala? Studirala sam slovački jezik i književnost. Da. Potpuno da, drugačije nešto. Jeste, i potpuno drugačije poslove sam radila. Znači, i kao nastavnica u školi, i kao novinar na RTV Vojvodina. Zaista? Jeste. Pa koleginice? Jeste. I u Nacionalnom savjetu za nacionalne manjine. I onda jednom trenutku sam shvatila, to se desilo kad su moji roditelji umrli, da je život jako kratak i da treba krenuti sa svojim nekim snovima i da to treba bar pokušati ostvariti, jer ćemo se kajati celog života ako ne pokušamo. I onda sam rekla sebi, dala sam otkaz na poslu i opet su me svi ono, ali... Ali ovog puta nije bilo zadrške. Da. Ovog puta nije bilo zadrške i rekla sam sad idem ja da se bavim modom, da dizajniram. I tako, da budeš ono što si oduvek htela, da u stvari. Da budem ono što sam oduvek planirala za sebe. Da pokušam. I vidjet ćemo gdje će me put odvesti, mislim. Tako da to je to. Tako poučna priča. Baš ti hvala što si ovo. Zato što mnogi ljudi žive u toj nekoj lažnoj sigurnosti. Možda jeste sigurnost, možda nije lažna, ali nije ono što su oni. Koliko si imala godina kada si prelomila i kada je to bilo, kada si rekla... Idem pa kako bude, pokušat ću bar. 40, sad dama ne otkriva godine, ali 42? Kada si prelomila i krenula. Ma bravo, Marija, zaista. Prelomila i krenula. Svaka čast. Jer sam, kažem, videla, shvatila sam da je život jako kratak. Inače treba iskoristiti sve što se može iskoristiti. Potpuno se slažem. I neko bi sad rekao, gde sad krećeš u tim godinama ponovo nešto novo. I imam neke drugarice koje kažu, ja bi sad nešto, ali se plašim, ja sad imam toliko godina, imam mlađih koji će to bolje. Ma ne treba ništa razmišljati. I u pravu si, prelomni su trenuci kada izgubimo... voljene, naročito roditelje, jer shvatimo da je život kratak. Jeste, da. Shvatimo da je život kratak. Ja kad sam vidjela, znači, bilo mi je jako teško, ali jednostavno sam rekla sebi, sad ćeš probati, pa mislim, život je ono, gore-dole. Život nikad nije ravna linija. Tako život je gore-dole, gore-dole. Neka si gore, neka si Tako dole. Je. I jednostavno moramo to prihvatiti i živeti. Jeste. Pa što bude? Jeste. Jer u pravu si, najgore bi bilo da nisi ni probala. Mogla si da ne uspeš, ali si mirna sa sobom probala si. I to je jako važno. Jeste. To je to. Da treba probati. Tako je. I na kraju kraja razne bolesti kreću iz toga što je čovjek stegnut u sebi, nikad se nije ostvario, ispolio i živi u tom nekom neskladu. Tako nastaje svašta, sve psihosomatski. Baš ti hvala na ovoj priči. Jeste. Vrlo inspirativna, da ti kažem. Ne moraš to do kraja, već imaš jednu ovu testu koju ti tako već stajalo. Već sam se preznojila. Još priča sve vreme i pravi ovo testo i počnu životnu priču. Teško je, mislim, stvarno je teško. Svaka čast mojoj mami, kako je to ona uspevala. Ali evo, imaš i ti taj rad. Eto. Nije samo za modu, nego i za ovo. Vidiš, sve to ostane. E, ja ću sad ovo da sklonim. Sve u svemu. Od toga sada pravimo rezance. Jeste. Od tog testa. Da li prethodno treba da stoji malo ili se odmah prave? Znate šta, to bi trebalo. Znači, kod ovog testa je važno da stoji. Ono treba da se sad razvuče. Dobro. I onda malko da odstoji, pa onda opet da se razvuče i tako. To je, znači, ceo proces. Koliko puta tako se razvlači i stoji i razvlači i stoji? Pa dok ne bude onako, treba da bude tanko, da bi onda moglo da se onako seče, pa onda da se poslaže jedno na drugo i seče na rezance. Tako da jednostavno treba to osetiti. Da, treba više puta u svakom slučaju. Jeste. Dobro. Ne moraš ti to sada do kraja, pokazala si da više nego dovoljno, pošto imaš gotove. Odlično. Tamara nas prekida namernom muzikom. Kako bismo vidjeli tvoje modele. Hvala.
slobodno prekidaj da vidimo ovu lepotu i ovo sve što je Marija radila dok mi ovde ne završimo sve. Da. Eto, sad ćemo staviti tu. Samo ovako malo da stavimo da razmažeš ta. Brašno, jeste. E sad, tako smo se lepo obukli. Da, baš za brašno. To si ti bila recept. Baš za brašno, eto, ja sam izabrala baš ono. Najteže za ovu situaciju. Najteže. Devojke su stvarno obučene svetski. Ja mislim da se ne bi postidela da si ih odvela bilo gde na bilo koju ovu svetsku pistu modnu. Hvala. Da, zaista. I toliko su urbane i toliko mi je divno da ih gledam. Kako se vi, devojke, može neki mikrofon tu? Osjećate u ovome što nosite? Drago nam je što imamo baš mi priliku da iznesemo ovako divne kreacije i da predstavimo publici. Je li to nešto što se vama i privatno sviđa? Da, naravno. Da. Oduševljeni smo svime. Jeste? Što nosimo. Da. I ja bi bila na vašem mjestu. Ja nosim isto Marijano, znate, ja sam oduševljena. Marija, gde ti možeš, recimo, kad neko sad nekoga zanima od nekog gleda, jer svi uglavnom idu u tržne centre, one standardne prodavnice na koje smo navikli, ali kad neko hoće nešto drugačije, gde može, na primjer, da te nađe? Može na Instagramu ili nekoj radnji ili gde? Da, može na Instagramu. Na mom profilu. Instagram kako ide? Čanji.marija, ali se piše C-H-A-N-Y. C-H-A-N-Y. Da. Malo sam ga zakomplikovala, još je komplikovano prezime, ali svidelo mi se, tako da sam, eto, Čanji.marija. Tu i vidimo pozadi upravo tvoj Instagram profil, da, tako je. Da, i u mom studiju. Imaš studio? Imam svoj studio, tako da može i u mom studiju i po Concept Store-ovima u Beogradu. U Beogradu, da. Jeste. Koliko su devojke hrabre kada dolazi do njima bitnih datuma, da li su to mature, da li neki rođendan i tako dalje, koliko su hrabre da obuku nešto stvarno zanimljivo, drugačije, urbano, moderno, malo pomerenije od onih haljina sa šljokicama i sličnog? Pa, znate kako, ima hrabrih, ja bih volela da ima više. Više, slažem se. Da ima više hrabrih zbog toga što modu treba doživljavati, ja je prvo doživljavam kao umetnost. Pa i jeste umetnost. Jer po meni, znači napraviti odevni predmet je isto kao, na primjer, kad slikar napravi svoju sliku ili arhitekta svoju zgradu ili nešto tako. Ja to doživljavam i takav imam pristup. Ali moda treba da bude igra. Treba da se opustimo i na primjer, i to radim. Znači, da se opustimo i da se igramo, da uživamo u tome, da nismo stegnuti kao, jao, šta ću sad... Ne treba da robujemo garderobom, nikako. Znači, mi treba da budemo gazde, a ne garderoba da bude gazda nama. Ona nam služi da se malo... Više dokažemo i pokažemo, ali u suštini mi nju nosimo. Mi nju nosimo, mi njoj dajemo život. I jednostavno treba da je doživimo kao igru. Zato ja imam te elemente, na primjer, kao igre, kao dečju igru i to me isto vraća u detinjstvo. Jednostavno ta neka ležernost, opuštenost i bukvalno igra. I zato i kad se oblačimo i žene i devojke, jednostavno treba samo ono kao... Da, stanu ispred ogledala i kako se danas osjećam. I onda, ako se osjećate loše, možda sebi nekako pomoći, pa neke boje ili nešto tako. Sve zavisi, ali jednostavno treba modu doživjeti i kao igru. Tako je, slažem se. I zbog toga kažem da za ove modele treba imati i hrabrosti, a i tu potrebu za igranjem. I tu potrebu za igranjem treba sačuvati u sebi. To dete jednostavno koje imamo treba sačuvati u sebi. Potpuno se u svemu slažem što si rekla. Da. A pritom ne možete da ne budete zapažene u ovome nikako. Jeste. Što isto, mislim, mi volimo. Jeste. Ne moraš ti to sada do kraja. Toliko si se baš potrudila, tako da... Dobro. Nož ti treba? Nož mi treba. Može ovaj, na primjer. Sada bi to trebalo da se seče. Ovako stavit ćemo još malo... I preko. Brašna. Stavit ćemo brašna. Ovako radi Marija. Stavit ćemo brašna, pa gleda da li otim stavit ćemo brašna. Nema veze, počet ćemo tras je gotovo. Mislim, ali dobro. Ne može kad si u kuhinji, onda je to...
onda moda baš ne dolazi do izražaja. Pa, može i u kuhinji, naravno. Sve zavisi kako pristupamo. Istina. I kako doživljavamo istina. Stvari. Istina. Sve je samo, fora je u tome. Tako je. Eto ga. Eto, ono što si rekla, prvo su te deblje neke trake. Mm-hmm. Jeste, i to bi trebalo... Prekidaju nas ponovo, vrlo lepo. E, što mi se sviđa, ovo kuvanje sa modom, prekidanje, da, odlično mi je. Dobro. E, i onda kad to ostoji, sad moramo malo više brašna da nam se ne bi lepi. Lepilo, mhm. Uh-huh. A, sad. Bravo. Ma, bravo. Bravo. Uživanje mi je. E, dobro. I onda? Sad stajali su, jel tako? Pa smo ih malo razvlačili, pa su opet stajali, pa malo razvlačili. E, sad ih stavljamo ovako. Jedne na druge. Jedne na druge. Uh-huh. Jedne na druge. Sad da li ćemo sve ili ćemo da nam se baš ne polepe. A zato se stavilo sad više brašna da se ne bi jedna druga zalepila. Da se ne bi, pošto je testo baš uh-huh. živo. E, sad se one... A, i tako u stvari nastaju rezanci. Boga mi imaš ti te rad. Kakva sam kurica, sama si sebe sad iznenadila. Izgleda ti leže, makaze za krojenje, Pa jeste. Pa to ti je to, da. To je to. Koji manuelni tip, ta ima sve u rukama, eto. Sve su to zanati. Da. Tako je, baš to. I kuvanje je isto vrste umetnosti. I tekako, tako da... i tekako. Tako da, mada nisam ja baš neki... Kad radite nešto, ono, svaki dan je što se mora, onda to i do sad. Istina. Mada, istina. Eto... Nešto i radimo što moramo. Ne možemo, moramo da radimo tako je. I to. Eto ga, sad smo ih. Koja dobra jakna. Jeste, hvala. Baš. I boja mi se sviđa i sve, sjajno radiš. Da. Hvala. O tome pričamo, o toj hrabrosti. Mm. Hrabrosti i o tim formama. Jednostavno i ti rukavi su malo širi i te, mislim, i te patkice, na primjer, to je da, igra. Da. Tako da jednostavno spoj hrabrosti, igre i da. Dobijete lep komad. Eto. E, sada, ove su nam ostajale već sa strane, da ne bismo čekali te. Koliko dugo bi trebalo da stoje tako dok si ih isfronclala? Isto bi ih trebali možda tako malo da se prosuše. Da se prosuše. Da. Evo ih tu su, već da prosušeni. Da se prosuše, eto, odlično. Čemo da stavljamo u vodu. Sad ih stavljamo u vodu. Uh-huh. I njima ne treba puno da se skuvaju, jel da? Ne treba im jedno, 5 minuta možda da se ne prokuvaju opet. Ne moraš sve, dovoljno je malo sve, za okay. dve porcije. Uh-huh. Da se ne bi prokuvali. Dobro. A umeđu vremenu, ono što si rekla, pošto su rezanci sa makom, jeste. Ovdje nam je i mak i šećer i puter. Da ti palimo ovu gore, može? Može, hvala. Uh-huh. E tako, dok se kuvaju rezanci. E sad, stavljamo puter. Uh-huh. Ovo tu gore, da. Putera, vidim još spremne dve kockice. Da. Uh-huh. Mada za ovu količinu nam možda i ne treba. Ne treba toliko. Jer nismo stavili sve rezance. Da, da. Onda ćemo samo smanjiti. Da. Ovde, ali inače bi bile na svu ovu količinu, pošto ćete verovatno praviti kod kuće za više, stavite oko dve kockice putera. Koliko šećera? Da vidimo ovde. Piše šećer. Piše. Po ukusu. Po ukusu, da, baš, da, to sam htjela kažem, po ukusu. Naprimjer, ja nekako trudim se što manje šećera, uh-huh. ali neko ko voli baš slatko, onda... Neka doda više, slatko. Neka doda, da. Ja stavljam manje, tako da... Sad bi trebalo uh-huh. da ovo da nam ne izgori, da procedimo. A, već? Dobro, da. Dobro. Da, vidi ovako, ja ću da procedim, da tebi ovo ne izgori. Da. Može? Zaista su brzo gotovi rezanci, kao što vidite, domaći, tako da
očas posla. Možete da napravite... A, dobro. Kaže, kaže. Trebali smo malo vode ostaviti. Sad će ono da iscuri ovde, vidjet ćeš. Evo je, ima. Trebali smo, da, malo vode se ostavi da bude onako sočnije. Da, da, i da zgusne ovo tamo, u stvari. Da, da, zbog glutena. E, super. Sad... Stiže, stiže. Može ovamo. Sad ćemo ih staviti, stavit ćemo rezance u puter. Rezance stavljamo. I ovu vodu odmah da ti sipam tu. Može, hvala ti. Evo, vidiš da ima. Odlično. Rezanci mogu biti ovako sitno napravljeni, kao što je Marija tu napravila, a mogu biti ovako duži, pa kako hoćete. Da, da. Može po... Sad ćemo staviti mak. Mak, mhm. A šećer ti ide na kraju? Šećer na kraju. Dobro. Mada ne moramo sa svu količinu ovog maka, pošto imamo, eto, sve po ukusu, koliko ko... Voli, u stvari, da. Voli, da. Eto ga, sad šećer, baš smo ih lepo zašećerili. Ma, divno. Sad promešamo. Bravo, devojke. Evo još jednom hvala modnoj agenciji Silver u kojoj su ove divne, lepe devojke, manekenke. Koliko imate vidjeti sad prilike? 20 godina, 19, 18, 20, 17, 15, da. 14. Ti imaš 14? Da. Divno. Mislim, divno u smislu manekenstva i svega toga kako krećete. Lepo. Lepo ćete uživati i da znate... To je sad divan period života. I što više šetete po pistama i putujte i radite što god treba. Divan period. Eto, dobro. Baš ste me lepo vratila u... U stara vremena. Da, da. Da. Zato što nisu negdje ni svesne koliko su bezbrižne, koliko ih sada čeka. Samo lepota, u stvari. Jer ovaj posao jeste lepota. Jeste. Ovaj posao jeste lepota. Mada, iza backstage-a, kad tako pogledate kako... Ali sad mi to fali, sad mi je sve to, ta napetost i sve to... I ta napetost i strez i žurba i oblači i skida i... I prođe ovako. I prođe za sekund. Šta hoćete? Da ja šetam? Što ste pa zaobrazni? Ajde. Ako pustite da šetam, ja ću do sutra. Jao, hvala. Bravo. Baš mi je lepo. Bravo. E, dobro. Dobro. Rezanci gotovi, sad malo da krkamo mi na neke. Malo sam vam napravila ovde nereč. Da. Sada ugasimo. E, devojke sada vode računa o hrani, jel dobro? Sa ovim rezancima se makuje malo nezgodno. Nezgodno je što su sa makom. Zbog? Što ne zbog zuba. Zbog zuba, to da, da, jeste. Zbog zuba. Evo ga. Sad, ja ćeš ti? Ja ću da ti slobodno peri ruke. Ja ću oprati ruke. Evo ga. Marija... Je spremila rezance. Spremila rezance, dovela nam manekenke, pokazala garderobu, kolekciju svoju. Sve si uradila. Sve. Pogledaj. Prava praktična žena. Najpraktičnija moguća, bravo. Današnje vremena. Jeste. Da znaš šta, ja sam zagovornik toga i da ne mora svako sve da zna uopšte. Neko ko ne vole kuva, pa i ne mora da kuva. Znaš, svako neka radi što mu prijate, ono što si ti pričala na početku samom. Koliko bitu da... je čovek u skladu s soma. E, sada, devojke, hoćete vi da probate? Neka od vas? Evo, izvoli. Hvala. Najhrabrija. Najhrabrija, da. Najhrabrija. Da nam... Vruće, bravo. Jel dobro? Hvala. Odlično. Marija, Čanji, uživali smo u svemu što sam danas pokazala. Hvala. Devojke, hvala i vama. Ona jede, svako svoje radi. Hvala puno, hvala svima. Baš mi je bilo drago i uživanje. Mi zaista smo uživali.